نولا يزورا نسمي انا سويما سموني بودي اتسايو قرودي ما ايك دايما موشي كاو دوبرا بيلا ستوبو بيسيو زورو يا بودلا زبوراوي سرце دان كد سيغا سيلو Zbog njega u duši sve uvelo, zaboravi srce. Aj, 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 aj. Ej, Nana, gde si bila? Jesi se opet nažderala? Čega? Šta su nažderati, Boži čoveče, guma mi malo izvrnula se ovde, otišla. Pa mora, čega? Mora da si nekog vozila. Nisam nikoga, samo sebi. Pa kako se nažderate, onda kako ću trebati bicikla, nego probušla se usput guma. Puče, guma, rezerve nema. Ima i rezerva, šti zakrpiti? Hoću. Ti znaš da i kod tebe i kod bicikla. Šta kod mene, pa i sam ja poderana valjda. Pa ne znam, o, Boži, čoveče, ako ima. Ja sam već odjutro zalivala i sveće, vidiš ti ovo? On meni je sam se nažderala. A vidim. A vidiš. Jel imaš koga da spava tu, da nisam suvišan? Imam dvojicu, eno i sa mojim unukom. Da vidiš možda? Nemoj da gledim. Bože, nažderala, čim neđe ovde mi nažderala. Ko bi radio tolke poslove? Sad ću ja ukrpiti. Aj, ja ukrpio ovu gumu. Da. Gdje si ti bio ovih dana? Pa gdje sam kod kuće. A. Čekao da me pozoveš. Šta ćete zvati, nisam dođi. Evo to je onda rukavice, pa zakrpi gumu da ti ja skuvam kavu. Dobro, skuvaj kafu. Provila malo na veselju. Jel da? Ko dolazi kući u prohladna jutra, ko provodi život od danas do sutra, niko drugi, ja sam taj koji traži oprostaj. Šta učini ženski stvore da zbog tebe tracam bijele zore. Jesam pijena, jel mogu da pjevam? Opa! A nije jezik pijen. Ahoj! Jesi kako ga upoznala? Pa bilo je. Bilo je dosta. Ne znam na kojeg da se odlučim. Veliki izbor bio. Ja zboga mi. Sad se namrštio. To me pogađi.